To je jedan, možda jedan od najlepših perioda, jer tu se upoznajemo i sa drugarima koji neki od njih ostaju za ceo život i prolazimo kroz neke situacije koje su dosta poučne za nas. I meni je baš drago što je meni bio razredni Zoran Marković, jer sam od njega dosta naučila i sa jedne strane sam dosta sazrela uz njega. Naravno, veliki doprinos sigurno su dali i ostali nastavnici, je li tako? Da. Od svakog nastavnika smo ponešto novo naučili i svaki nastavnik ima posebno mesto u našem srcu. Da li to znači da si veliku podršku imala upravo u nastavnicima ovde, u profesorima, učiteljima? Jesam, pa na kraju krajeva bez njih ne bi mogla da imam ovaj uspeh koji sad imam. Kakva je uloga roditelja u svemu tome? Oni su me uvek podržavali šta god ja htela da budem ili da ostvarim. I uvek su bili tu za mene i kad sam mislila da ne mogu, oni su bili ti koji su mi rekli da mogu i da moram da nastavim dalje. Bilo je svakako i onih teških trenutaka, a sasvim sigurno onih koji su najlepši. Teški trenuci su bili oni kada treba da se sprema za takmičenje i kad je takmičenje dan pre toga i onda hvata panika, da li ja ovo znam, da li ne znam, dok su lepi trenuci baš ti na takmičenjima, jer taj osjećaj kad ste tamo i kad treba da vam daju test koji radite, a vi ste tu sa društvom, prosto neverovatno. Reci mi, na kojim si takmičenjima sve bila? Bila sam na takmičenjima iz srpskog, matematike, fizike, istorije, biologije, francuskog jezika, engleskog jezika, tehnike i tehnologije. I kakvi su rezultati postignuti? Pa na svim takmičenjima sam bila super. Osvojila si prva mesta ili je bilo onako mešovito? Pa mešovito i prva i druga i treća, neka su bile tu i pohvala, ali na kraju krajeva i to je uspeh. Kako da ne? Eto, kada recimo govorimo, vidim da si gotovo iz svih predmeta, da si za sve predmete zainteresovana gotovo. Jesam. Ali ti je neki predmet možda ipak ili nekoliko da su ovako posebno dragi? Pa volim sve predmete s tim da su mi možda najdraži srpski fizika i istorija, pošto sam tu bila na republičkim takmičenjima i onda sam osetila sve u kompletu. Da li sad to već opredeljuje i tvoj nastavak školovanja dalje? Dalje planiram da upišem gimnaziju ovde u Pirotu, prirodno-matematički smer, a što se fakulteta tiče, mislim da je i dalje rano da odlučim koji ću. Iako, kada rezimiramo sada, šta na kraju možeš da nam kažeš? Pa mogu da poručim svim učenicima da nastave da rade, jer možda se i jednog dana njihova slika nađe na bilbordu kao moja, a i na kraju krajeva, prosto to je njihovo lično zadovoljstvo.